Jedna osoba umrla, više od 50 hospitalizovanih. To je bilans nesreće prevrtanja 4 vagona cisterne i izlivanja 20 tona amonijaka kod Pirota. Za nesreću je okrivljena loša železnička infrastruktura. Sve ranije donete mere ostaju na snazi, a nadležni uveravaju da se Piroćanci mogu vratiti normalnom životu, ako to moguće. Kakve će posljedice po živote i zdravlje ljudi i životnu sredinu ostaviti ova nesreća? Da li je blagovremeno reagovano, da li je za nesreću kriva isključivo dotrajala železnička infrastruktura? O tome u temi jutra govore narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta, Milenko Jovanović iz Nacionalne ekološke asocijacije i doktorka pomolog Dragana Jovanović. I hvala vam svima što govorite za N1. Pre nego što počnemo, idemo do Pirota, zato što je tamo naš Milan Stojanović. Pa da proverimo, dakle, Milane, kakva je situacija ovog jutra u Pirotu? Ovog jutra situacija u gradu, makar ono na prvi pogled što možete da vidite na ulicama, je prilično drugačija u odnosu na ono što smo zatekli juče u isto vreme. Ono što je važno, a što smo uspeli da čujemo ovde u gradu od kako smo stigli, jeste da su merenja, nezvanične informacije su u pitanju, naravno su merenja od jutros pokazala bolje rezultate u odnosu na juče i to se odnosi na samo mesto nesreće koje je nekoliko kilometara od samog centra grada. Proveravamo odmah sve te informacije sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Dobar dan, dobrodošli. Recite nam, da li još uvek curi taj gas? Znamo da je odluka da se dopusti da on sam iscuri. I to je naišlo na kritike, ali to ćemo prokomentarisati kasnije. Dobar dan. Da, gas i dalje curi. Odluku da on sam iscuri, naravno, nismo doneli mi, štab za vanredne situacije, nego ljudi koji se bave tom problematikom. Rekli su i sektoru za vanredne situacije i nama da je to najbezbednije, da je mnogo manje bezbedno da sada uklanjaju to. Ali, kažem, to je druga neka problematika. Ono što smo mi uradili sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine je da smo juče dopremili jedan mobilni uređaj, instalirali ga u industrijskoj zoni i on, osim ovih uobičajenih parametara kao što su PM čestice 10 i 2,5, sumpor-dioksid, meri i amonijak. I vi možete svi, i mi naravno građani, možemo na sajtu pirot.košava.net da vidimo te dve stanice za merenje kvaliteta vazduha koje u Pirotu postoje. Jedna je stacionarna i već dugo vremena funkcioniše u centru grada kod tehničke škole, a ova mobilna Pirot je instalirana juče. Šta pokazuju merenje? Parametri od sinoć do jutro svi pokazuju da su daleko ispod referentnih vrednosti. Dakle, vi vidite tamo ko otvori sajt da referentne vrednosti se kreću u zonama zelene ako su prihvatljive, žuto, crveno i tako dalje. Ovo su u belim zonama, dakle belo ispod referentnih vrednosti. Juče tokom čitavog dana ste govorili da takođe merenja nisu pokazivala, tačnije i Vesić, ministar, i vi ste rekli da je očitavano nula, ali da je na mestu nesreće zapravo visoka koncentracija i dalje. Kakva je sada situacija na mestu nesreće? Kako su mi jutro sjavili, ljudi iz sektora za vanredne situacije i na mestu nesreće su ti rezultati između 10 i 40, a referentna vrednost je do 100, dakle i tamo je već normala. I mi ćemo sada potražiti mišljenje Agencije za zaštitu životne sredine i instituta Batut da na osnovu tih merenja da nama preporuku šta na štabu za vanredne situacije koji je zakazan u 10.30 da radimo, da li da ukidamo ove mere koje se odnose na decu da ne idu više u škole i preporuke da radne organizacije ne rade ili da to produžimo. Kako sada stvari stoje, neću ja da tumačim, ali verujem da ćemo danas ukinuti te preporuke, a vanredna situacija će ostati do daljnjeg iz razloga što cisterne još uvijek nisu pomerene sa lice mesta. Koliko je ovo poremetilo svakodnevni život Piroćanaca? Ja ću vas pitati, zato što smo juče od nekih ljudi čuli da su se obaveštavali preko društvenih mreža. Meni su u anketama mnogi, sa dosta ljudi smo razgovarali, rekli da su se obaveštavali preko društvenih mreža, preko lokalnih medija. Upućene su kritike vama, odnosno štabu, zašto nije bilo sirena? Šta kažete na to? Pa ja mislim da bi sirene unele paniku. Šta bi vi razumeli da su se oglasile sirene?
i onda bi morali da znate dodatne informacije. Pored toga mi želimo da uradimo akustičnu studiju za ceo grad oko upotrebe sirena i pored toga želimo unapred da građane upoznamo kako ćemo te sirene upotrebljavati i šta određeni znaci za te sirene znače. Naravno da su se obaveštavali preko društvenih mreža, ali nadam se da su koristili zvanične podatke, podatke koje vi kao mediji iznosite u javnosti i mi kao štab za vanredne situacije. Ne bih voleo da se obaveštavaju sa podacima društvenih mreža nekih komentara ili neproverenih informacija. Dakle, naravno, sa društvenih mreža, ali i zvaničnih, i ja sam zadovoljan kako su se ljudi upoznavali i mislim da smo pravovremeno reagovali. Od nedelje uveče smo počeli da šaljamo ljudima informacije, pa evo neprestano sa mnogobrojnim uključenjima i uživo u program i sa konferencijama za štampu i sa saopštenjima i Zavoda za javno zdravlje i drugih relevantnih institucija. Kakva je komunikacija bila sa predstavnicima države, ministarstva, pre svega mislim koje se ovo direktno tiče, dakle Ministarstvo za ekologiju, Ministarstvo za saobraćaj. Pošto sam i namjeravao i to da vas pitam, čuli brojne komentare, odnosno zamjerke na račun ministara zašto nisu dolazili. Te od nekih drugih smo čuli, nema potrebe da ministar dolazi, neka pošalje stručnike da reše situaciju. Šta kažete na to? Kakva je komunikacija bila? Pa prvo da kažem da je komunikacija bila dobra. Dakle, ja sam u permanentnom kontaktu i sa ministrom Vesićem. Danas dolazi ministarka Irena Vujović. Sa njom smo se čuo više puta telefonom. Naravno, u kontaktu sam i sa načelnikom sektora za vanredne situacije Lukom Čaušićem i sa ministrom MUP-a Bratislavom Gašićem. Ne mogu oni da dođu svuda gde je fizički, ali naravno da se čujemo i naravno to su i njihove institucije i predstavnici. Sa druge strane, zaista je meni žao što se to zloupotrebljava u Skupštini. Čuo sam da se i moje ime pominje. Ja sam u jednom uključenju, vašem čini mi se u nedelju uveče, napravio lapsus i rekao da je amonijak bez mirisa, u stvari on je bez boje. Napravio sam tad lapsus, posle toga sam video i čuo sam da se to potencira na skupštinskom. Jeste li vi izjavili u početku, ja mislim baš u nedelju, da je amonijak, da se jedna od cisterni našla u vodi, u Nišavi, i vas okrivljuju da sada zbog toga Nišlije i Belopalančani i Piroćanci masovno kupuju vodu. Činjenica je da se kupuje flaširana voda u Nišu i u mnogim radnjama nema. Ja sam izrazio bojazan da se neka od cisterna možda završila u reci, zato što smo također imali povratnu informaciju iz struke, da tako kažem. Rekli su mi ovako, ako je toliko veliki dim i toliko je gust dim, najverovatnije je došlo do kontakta između amonijaka i vode. Na svu sreću i oni su pogrešili, ja to nisam hteo da tumačim, ali oni su pogrešili, jer smo iz protokola koji smo vrlo brzo videli, kada amonijak dođe u dodir sa vazduhom, pogotovo ako je vazduh dosta vlažan, onda se stvara taj dim. I mnogo je bolje što smo pogrešili nego da smo bili u pravu, jer evidentno bi bila velika šteta. Sa druge strane, čak i da nije, a nije završilo u vodi, mi smo dali preporuku da u mestu Staničenje, u Beloj Palanci i Nišu, tamo gde su izvorišta blizu Nišave, se preventivno, dok se ne vrši ispitivanja, ne koristi ta voda za piće i nisu morali da kupuju vodu, jer su i Belopalanački vodovod i Niški vodovod brzo reagovali, isključili te kaptaže i voda je sasvim uredna za piće i u našim vodosistemima i u njihovim. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Nadam se da ćemo imati još vremena da razgovaramo u narednim danima i u narednom vremenu. Ministarka Vujović će biti ovde danas, kao što ste čuli, saznaćemo i vreme. U 11.15 su predviđena obraćanja po završetku, nadam se, sednice štaba za vanredne situacije. Inače, samo mesto gde se, dakle, izlio taj gas nedaleko od Pirota, dakle, u blizini mesta Staničenje, je izuzetno blizu reke i ono što sam malo pre pomenuo u pitanju gradonačelniku, činjenica je da i građani Niša i građani Pirote, Bele Palanke masovno kupuju vodu. Ja sam juče, to jest kasno sinoć, proveravao u Nišu, u mnogim prodavnicama nemate da kupite pijaću vodu. Evo, čuli smo i pojašnjenje kako je došlo do svega ovoga, u pitanju je bila prevencija. Hvala ti najlepše. Milan Stojanović javio se iz Pirota. Nastavljamo razgovor ovde u studiju. I sad kad kažem gospodine Jovanoviću, Aleksandre Jovanoviću, juče sa iskliznućem voza, šta je sve iskočilo zapravo iz šine? Šta i ko? Šta smo vidjeli u nedelju uveče? Pa prvo hvala na pozivu i ono što treba znamo da je od 2015. godine pa do danas 7 puta su vozovi iskakali iz šina. Znači, mi
smo država u kojoj se najopasnije materije otrovi prevoze prugom kralja Milana. Znači, kralj Milan je izgradio tu prugu 884. godine. Znači, mi imamo prugu najopasniju u Evropi, to je taj potez od Dimitrovgrada do Niša. I sad o čemu mi pričamo, naravno da je samo bilo pitanje vremena kad će ovako nešto da se dogodi. Nije prvi put, kažem, da vozovi iskaču iz šina. Kažu da smo imali sreće. Dakle, ne da smo imali sreće, to je apsolutno neviđena sreća da se to nije dogodilo, recimo, u Pirotu, kroz koji ta pruga prolazi kroz centar grada. Šta bi se tada dogodilo, ja ne želim uopšte da prognoziram, ali bilo bi na desetine mrtvih, to sam apsolutno siguran. Dakle, imamo dalje Belu Palanku kroz koju prolazi taj voz, pa imamo Niš i tako dalje. I naravno, evo sad smo čuli da opasne materije se prevoze i kroz centar grada. Dakle, ko je za to kriv? Ajde da pričamo sad. Zorana Mihajlović je bila ministarka ekologije, to je prva njena pozicija bila, pa je bila ministarka saobraćaja infrastrukture i građevinarstva, pa što niste rešili taj problem? Pa kada Vesić kaže da je nabavljen novac još 2018. ali je tek sad raspisan tender za obnovu te deonice, ko je onda tu kriv? Na koga on upire prst? Pa ako bitno je da imamo ovu garnituru političare, vladajuću stranku koja rešava sve probleme. Juče su bili, odmah se zacrtao Vesić. Pa Goran Vesić nije sposoban da složi kocke na Trgu Republike. Pričamo o čoveku koji je hteo da poseče pola Košutnja kada gradi neke stotine kvadrata. Taj kad vidi platan na Kališ, odmah se vata za motornu testeru. Dobro, ali nije bio, rekli bismo što nije bio, bilo, kao što sad kažemo što nije bila ministarka ekologije. Ma nikakva ministarka ekologije ne postoji. Ko je Irena Vujović? Ona i ne zna šta je njen posao i ne zna šta treba da radi. Mislim, to je ministarstvo koje funkcioniše tako što, ako pogledate samo Srbiju, dakle, nama se ovo juče desilo, nama se to konstantno dešava u Surdulici, u Perlezu, nama se masovno truju građani, pa nas 15.000 premine samo posle zagađenja vazduha. Dakle, to su ljudi koji ne rešavaju akutne probleme, pitanje života i smrti i pitanje politike. I sad se ovde nacrtaju tamo i okaju svoje grehe. Naravno, sad je već došao tu da rešava pitanje curenja amonijaka. To je pitanje kako mi sad vidimo našu budućnost. Da li ćemo mi da rešavamo to ili ćemo recimo pare da dajemo za nekakve stadione, za neke budalaštine. Ovo su akutne stvari i to svako normalno društvo rešava odmah pod hitno. Evo, gradonačelnik je govorio o ovim stanicama za merenje. Kakve su to stanice? Kako je ta stanica? Hvala na poziv da se također ponovim. Ta stanica mobilna koja je stigla, mislim, urgentno juče ispred Agencije za zaštitu životne sredine je vrlo ozbiljna merno mesto, jedno pokretno, i ona je došla opremljena čak i uređajima koje agencija nema. To je za merenje amonijaka i to je potpuno u redu. Ta stanica je trebala pre 3 meseca da bude u Surdulici prema obećanju i dogovoru, kao što znate, nikad nije izašla do juče iz Beograda. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je, kako je to merno mesto? Naravno da je ono u Pirotu i naravno da ne verujem da je pravilno izabrano, ali ovaj incident koji se nije dogodio u Pirotu, ne u okolini, i praktično već prolazi. Iskreno rečeno, jako završava curenje. Mnogo je manje opasno sada nego što je bila te veći zbog meteoroloških parametara koji su bilo vrlo nepovoljni, da taj gaz koji je lako ispaljiv, koji bi otišao u atmosferu, je lakši od vazduha, zbog vlage pri tlu je bio kondenzovan i praktično zajedno pomešan sa vodom i napravio je nova toksična jedinjenja na bazi amonijaka. Šta je bio, samo da vas pitam, taj dan, onaj oblak iznad Pirota koji smo gledali? To je bila kombinacija očigledno amonijaka u prilikom reakcije sa vodenom parom koja je naravno ima u vazduhu u svakom trenutku, a posebno u večernjim satima. Ali je ništa manje toksičan nego da je nevidljiv. Ali kada vidite evo kako izgleda Pirot i kada kažu da je po merenju nula, nivo zagađenja, da može se to gleda, verujemo očima ili ono što vam kaže? Ne može se reći da se čulima detektuju koncentracije, ali svakog slučaja amonijak ima tako specifičan miris da se najmanja koncentracija od jedne kapi može da oseti na 100 metara. Tako da ako nema direktnog oštog mirisa koji štipa, verujem da je to okej. Samo da li je to merno mesto adekvatno? Zašto se meri? Zašto ne meri u Beogradu? Da li je to predaleko od mesta udesa? Na koju stranu su kretanja vazdušna? Znači, tako da govoriti da je ništa nije se desilo.
desilo se strašan incident, strašan je da katastrofa na lokalnom nivou, srećom što reče gospodin Jovanović, nije bila u gradu, tako da sadašnje merenja apsolutno samo govore da do Pirota nije došlo. Da li će doći? Da li je na periferiji Pirota? Koliko treba mernih mesta? I ono što je najbitnije, taj incident kada se desio nije sproveden po proceduri kako treba. Sektor vanredne situacije je naravno zadužen za takve incidenti, verujem da je uradio sjajnu stvar, nije aktivirana ekotoksikološka jedinica. Nekadašnja operativna sjajna gradskog zavoda javno zdravlje Beograd i Ćuprije. One su potpuno... One su imobilisane neaktivnošću državi institucija. Nekoliko godina one nisu aktivne, ne plaća se njihovo dežurstvo. To su ljudi koji mere na tom mestu online sa opremom odgovarajućom, to su spektrofotometrija, dve metode koje mogu da pokažu koliko je bilo na licu mesta, što je opasno. Šta vas briga što je bilo na 100 km odatle? Tako, to ne postoji kao operativno. Naknadna merenja govore kada je smanjena koncentracija, na kom mestu je se mereno, policija ne meri koncentracije, tako da su se vrlo paušne ocene da to nije strašno. Još je gore, izvinjavam se, koncentracija da je kriva pruga za to. To stvarno asocira na Roma Vuka Draškovića, sudija. A što biste rekli, ko je kriv? Mislim, Vesić je rekao da su formirane komisije, pa će one sve zajedno da ustanove. Znate, ako je neko rekao da je kriv, da se tom prugom vozi 30 na sat, i ako iskaču vozovi ili vagoni pri toj brzini, to nije upotrebljivo. Čak ni za putnički saobraćaj, naravno, a još manje za prevoz opasnog tereta, koji ima svoju zakonsku proceduru. Ko prijavlja, ko dobra, ko prati to kretanje, to prosto ne treba razgovarati, to nešto nije ispoštovano. To nije viša sila, nisu bile nevrem, nije bio zemljotres, nije bio smetovi, odrom, bilo je prosto neadekvatan transport. Kada Vesić kaže da se pravi, kako je rekao, nova strategija za prevoz opasnih materija, ali postoji neka stara strategija, šta piše u njoj, ili je to sad... Ma ovde sve treba da se resetuje. Ovde se narod svesno truje. Ovo što priča malo pre Milenko za Sudulicu, mi smo sva ta mesta obišli. Ovde se narod apsolutno svesno truje. Ovo je incident. I narode mogu da se predupredi. Znamo kakva je pruga, daj čovječe zaustavi, nađi drugi način da prevozi šotrov. Dakle, ovde je potrebno pisati jedan ekološki Dušanov zakonik. I da pođemo mi od sebe... Od svakog građanina koji ovdje, gledam, ljude bacaju na ulicu, bacaju đubre po ulici, da pođemo mi od elementarnih stvari. Pa svako nek dobije kaznu od recimo 300 evra, pa ćete da vidite kako će Beograd izgledati kao Budimpešta i kao svaki drugi grad. A ne da živimo sami, sebi pravimo deponiju. Pravimo se blesavi svi, pa sve do ovakvih, onih koji masovno truju narod. Evo gledam sad ovog Vladana Vasića, gradonačelnika, moram to da kažem. Pa taj da se pitao, nijedna reka na Staroj planini sve bi završila u cevi. Mi smo 4 godine vodili rat, on je izdavao dozvole za reke Stare planine, sad se brine, jako su se zabrinuli svi za zaštitu životne sredine. Tako da, to što govori Vesić... Kako su po vama reagovali nadležni? Dakle, otišli su tamo sutradan, i to Vesić, ministarka ekologije ide danas, došla je ministarka zdravlja da poseti. I šta će da se desi? Neće više biti amonijaka. Vesić je veliki pričišćivač vazduha, šta? To rade sve, samo prosipaju maglu. I šta će da se dogodi ako dođe Vesić? Vesić je tu došao s pozicije na poziciju. I sasvim je svejedno da li u ovom trenutku u Pirotu ili na mesto ministra za saobraćaj i infrastrukturu i građevinarstvo ili na nekom drugom mestu. Goran Vesić je tu da se ništa ne promeni. Onaj ko je trebao da brine o ovome jeste onaj ko kontroliše prevoz opasnog otpada. A kad vi sad dođete s nivoa, recimo, deponija, pa dođete s nivoa zagađenja vazduha, pa raznoraznih malih hidroelektrana, i na vrhu te piramide stoji otpad. Dalje komunalni, dalje za reciklažu, dalje opasan otpad. Mi pojma nemamo koje količine i čega dolazi u Srbiju i šta se iz ove zemlje izveze. I na tom vrhu piramide, kad pogledate ko tu stoji, a ja vam predlažem da se pozabavimo svi zajedno malo tom temom, vidjet ćete, tu stoji neki raznorazni kriminalci iz 90-ih. Ja nemam dokaze za to. Nemam dokaze za to. Znači, priča se, ali to ćemo da vidimo. Dakle, ako se setimo, gledamo svaki dan ljude, ove Rome mučene koji vredno skupljaju to što skupljaju plastične flaše i otpad i od toga žive. U jednom trenutku je došla ideja, inicijativa da se oni uvedu u sistem, da oni dobiju
zdravstvenu zaštitu, da budu zbrinuti na neki način, to se sklonilo s dnevnog reda. To nije tema. Dakle, od malog papirića pa sve do ovakvih ogromnih incidenata, mi moramo resetujemo sve to, ali to nikako nećemo uspeti dok je god Irena Vujović i takvi likovi koji su zalutali u ovo. A posle ovoga, hoće li tom prugom biti nastavljen prevoz? Pa ako neko misli i dalje da prevozi bilo šta tom prugom, taj treba da ide u ludnicu. Vi ste sad rekli da je danas situacija bolja, ali gde je otišao taj amonijak, da tako kaže? Iskreno rečeno, razblaženo je vremenom sa turbulencijom, znači sa vetrom u horizontalnom i vertikalnom pravcu. Deo je otišao očigledno u zemlju, reagovao sa vodom, podzemne vode, površinske, koliko je otišao, ne znamo. Otišao u Nišavu, nije otišao u Nišavu, on je smrtonosan za biodiverzitet u rekama. Da li je bilo ili nije. Za vodovod, naravno. Odnosno, ugrožavanje pijaće vode. On je još otrovniji kada se pomeša za vodom. Upravo je, više se širi, jer kroz vazduh da je leto, bilo bi mnogo lakše. Bilo bi vetra više, sunčeva energije koja bi pomešala sve to i osabila koncentraciju. Negde je to otišlo, bolje rečeno, raširio se mnogo veći prostor. Onda je manja koncentracija, manje opasno. Ali na tom mestu tada, ako već ima žrtava, kao što je očigledno da ima, više ne treba govoriti, je to mala stvar. To je strašni incident i verovatno pitanje, ako me niste pitali, prugom će se i dalje voziti ako nema alternativne pruge. Jer amonijak mora stići tamo gde se pravi đubre. Zašto je takva pruga? Zašto se ne prati transport kako treba? Ne poštuje procedure, to je nije u domenu građana. Pa i po cenu života, ali kad smo kod života, mi zapravo ne znamo koliko je ljudi preminulo. Ja sam u najavi rekla jedna osoba, ali imamo i onog jednog kojeg je novinar pronašao. Kad ćemo znati? Kad ćemo znati sve probleme, znaćemo uvek post festum. Znaćemo koliko je, ako smijem da kažem, preminulo od korone. Zna se da nije tačan broj, po završetku pandemije će se znati. Znači, uvek ćemo mi zakasno reagovati, međutim, visina incidenta, ugrožavanja životne sredine, znači vode, vodskog zemljišta, pre svega zdravlja ljudi, kao što vidimo, i života ljudi, to ne da nema cenu, nego to je to nesporno. Ko će to da se slika? To je potpuno građanima nebito. Da li je urađeno kako treba? Ponavljam, nije. Pravovremenu informaciju građani nisu imali o nivou koncentracije amonijaka na licu mesta i u neposrednoj blizini. U Pirotu, u Nišu, u Beogradu, verovatno nije bilo alarmantno, ali tu jeste i zato su ljudi stradali. E da vidimo, sad idemo do doktorke Jovanović. Doktorka, hvala vam što govorite za novi dan sa vama. Dakle, juče smo, do prekjuče nismo mnogo znali o amonijaku, ali juče smo valjda naučili lekciju. Šta je ono što je najvažnije što treba da znamo? Hvala na pozivu, dobro jutro svima. Ono što možda je najvažnije što treba da znamo sad u ovoj konkretnoj situaciji, to je kako dalje postupati. Jer već se dovoljno sada već zna od prekjuča, da tako kažem, informacije idu o tom štetnom delovanju amonijaka koji je vrlo higroskopan, koji se vezuje u kaustični amonijum hidroksid i koji pravi razne efekte ne samo na one površine s kojima dolazi u dodir u ljudskom organizmu, već i sistemske komplikacije. Možda jedna od najvažnijih stvari, samo da pomenem, a to je da pored tog akutnog izlaganja, kada dolazi do manifestacije koje mogu biti i opasne po život i smrtne, a to govori upravo eto, taj podatak da je neko ipak umro odmah, što znači da su to enormne koncentracije. Dakle, drugi deo odnosi se na ove osobe koje su izložene bile tim povećanim koncentracijama, jer postoje i kasne posledice, kasne komplikacije izlaganja povećanim koncentracijama amonijaka. Ono što je naročito važno i čini mi se, evo daću sebi slobodu, da zaključim da decu ne treba još slati u škole. Deca su posebno osetljiva populacija, kod njih je drugačiji sastav pluća u razvoju, drugačija površina koja prima, koja upija, da tako kažem, taj amonijum hidroksid, odnosno amonijak, i kod njih treba pažljivo voditi računa, jer od one obične iritacije kasnije može da bude bukvalno puno posledica. Zašto je to? Pa zato što u stvari taj amonijak se vezuje odmah sa površinom u stvari respiratornog, koja je u suštini bilo tako i kod očiju i kod usta, a to ima vode i automatski stvara korozivni, odnosno tako toksičan, kao što je amonijum hidroksid materiju. I ta materija onda izazove, pored oksidativnog stresa na nivou svake ćelije,
ali s druge strane izaziva nekrozu, truljenje tkiva, izaziva znači omekšanje tih sluznica i dovodi do sistemske komplikacije u smislu u suštini kasnijeg nadovezivanja bakterijske infekcije, pa su poznate i sepse koje se razvijaju kod ljudi koji su bili izloženi povećanim koncentracijama amonijaka. Druga stvar koja je po meni jako bitna, gledam sa medicinskog aspekta, a to je, a i po zakonu je tako, moraju da se prate te koncentracije. Shodno njima, Institut za javno zdravlje i Zavodi za javno zdravlje treba da daju procenu rizika i da daju predlog mera šta raditi. U okviru toga, ono što mi se čini potpuno adekvatnim u ovoj ipak strašnoj situaciji, to je praćenje ljudi, praćenje njihovog zdravlja i statusa, ne samo onih koji su hospitalizovani, nego i onih svih koji su bili u tom nekom, da kažem, u toj oblasti koja je najviše izložena povišenim koncentracijama amonijaka. Ono što jeste jako važno naglasiti, te ljudi koji su imali samo iritaciju, navodnu iritaciju očiju, iritaciju sluznica, kod mnogih od njih, ako su izloženi velikim koncentracijama, dolazi kasnije do komplikacija na mrežnjači, pa može doći do katarakta i do potpunog slepila također. S druge strane, isto tako, taj disajni deo puteva, naročito kažem kod dece, kako dolazi do te takozvane nekroze i truljenja, prave se znači oštećenja duž samog bronhijalnog stabla i oštećenja u plućima, pa kod značajnog broja njih kasnije dolazi do fibroze pluća. Dakle, ono što je po meni imperativ u ovoj situaciji, pažljivo praćenje, pravljanje programa, praćenja prvo oni koji su najviše bili pogođeni, znači ovom intoksikacijom, odnosno izloženi amonijaku, oni koji su bili u bolnici i koji nisu bili u bolnici, i praviti tokom narednog perioda na malo duže staze redovne kontrole kad se tiče prvo disajnog sistema, pluća, druga je stvar kad se tiče očiju i isto tako drugih sluznica, znači koje su bile u kontaktu. Tako da i po meni još samo jedan komentar za koji mislim prosto da ima opravdanja. Ja ne mislim da je pogrešno da ljudi kupuju vodu. To je nešto što je jednostavno preventiva dok se ne vidi kakva je situacija, da li je sve bezbedno, bez obzira na učinjene sve korake o kojima čujemo. Eto, to bi bio jedan deo priče koji je strahovito važan ovde, jer ovo je sada suočavanje sa nečim što može da bude na duge staze i tekako strašan problem za zdravlja i za život tih ljudi. Ali najvažnije ste nam i rekli, dakle da čak i oni koji su prošli sa blažim posledicama moraju da prate sobstveno zdravlje, jer postoje kasnije posledice i to je vrlo važna poruka. Ali šta je vaša procena kada bi, od čega zavisi kada bi građani Pirota i okoline mogli da žive ponovo normalno? Jedino od čega zavisi... Da, pa to su prvo verne informacije o trenutnom stanju, znači o trenutnim koncentracijama, jer na primjer u svim ovim literaturnim podacima pominje se da recimo koncentracija od 280 mg po kubnom metru amonijaka u vazduhu je već i tekako opasna. A da ne pričam da su ovde verovatno bile značajno veće koncentracije. Ovo što je rekao gospodin Milenko Jovanović, znači treba ispratiti kojom brzinom i kako se dalje razređuje ta koncentracija i u kojim domenima, odnosno u kojim oblastima, tu gde je nastalo curenje, jer ja koliko sam shvatila iz intervjua sa gospodinom gradonačelnikom, još uvek curi amonijak. Dakle, to je neophodno pažljivo praćenje koncentracije, pa tek onda, kada te koncentracije ne budu tolike da izazivaju bilo kakve posledice, onda tek čini mi se opravdano je reći, je sad mogu svi da se normalno ponašaju. Hvala što ste govorili za novi dan. I hvala vam na svemu što ste rekli. Dakle, amonijak još uvek curi. Je li to sad problem? Je li to moglo da se reši drugačije? Samo curenje kad se desilo, da li je moglo da se prekine curenje ili samo da se opomenu građani, to je stvarno informacija koju niko nema. Na licu mesta policija, sektor za vanredne situacije, verovatno zna detalje kako se sanira prekid curenja, da li je to cisterna potpuno bušna, oštećena ili samo ventil. U svakom slučaju, dok je god traje curenje, opasnost postoji, naravno. Kad se prekine, međutim, jednu stvar kanem, ovaj, vrlo imam asocijacije neprijatne na požar u deponi Vinča, mislim, prošloga leta, kada su takođe institucije gradske
obmanule građane sa parolom to guši, a ne truje. Kada nisu mereni ni furani ni dioksini, kada su obmanuti građani da su bila merenja koje ništa ne pokazuju, ta merenja nikad nismo videli, znači ili nisu bila adekvatna, ili nisu ni vršena, ali eto sve u redu. Tako sad opet se minimizira problem i obratite pažnju da mnogi takozvani mediji, ja bih rekao tabloidni mediji, objektivni takozvani, o tome ne pišu više uopšte. Da, a šta ćemo sa vodom? Dakle, juče je gradonačelnik rekao da je nije cisterna, ako se dobro sećam, da nije cisterna uletela u vodu, ali se izlio pa, gas. Jeste, pa nije. Pa da, a onda krizni štab kaže nije. Kako vi da znate šta je istina? Svako pa slučaju, kontakt sa vodom, razmrženje je sasvim realno u vodi. Ali da li se pravite neka nova jedinjenja i koliko dugo pratiti, sigurno za nekoliko dana protokom vode će se znati da li je prodrlo do vodozahvata koji treba se znati koliko je daleko od toka reke, od Nišave. Da li je blizu taj, u svoj rečeno, reni bunar? Da li je ta kaptaža? Da li je ta podzemna voda dopire do toga? Mi to apsolutno ne znamo, ali verujem da se to može pratiti. Ali dotle reći da je bezbedno potpuno dok još curi, to je, mislim, apsurdna informacija. Dakle, ipak da kupuju vodu. Biti pažljiv. Kad već institucije ne brinu nama, ajde mi da brinemo. I sad, juče je bila skupštinska sednica, opozicija tražila vanrednu sednicu ovim povodom, a dobili smo šta? Sigurno, mnogo su se zabrinuli da kaže o vanrednu sednicu. U 11 sati je danas zakazan odbor za životnu sredinu. Vidjet ćemo da li će vladajuća većina uopšte da prihvati da razgovaramo o ovome što se dešava u Pirotu. Moguće da ne, s obzirom su bežali iz Majdanpeka Staricu kad su rušili i iz Loznice kad je bila tema Rio Tinto. Pa koju poruku će poslati građanima? Pa ne, pošalju da neće da razgovaraju o tome. Dakle, država onog momenta kad se to desilo, to te večeri, to je trebalo bude vest odmah na svim medijima, pre svega na javnom servisu, to se nije desilo. Oni su čekali sutradan Vesića da se smisli da dođe koja će on nam rešava sve. Ja imam informaciju iz prve ruke, Temska, odakle su svi moji, se nalazi na 4-5 km iznad Staničenja, tu gde se i desio incident. Moj prijatelj Aleksandar Panić i ekipa se to večer vraćala od ozgo iz Temske i uleteli su u taj oblak, to se desilo tog momenta. Dakle, oni su nekako uspeli da okrenu kola na drugu stranu, jer 3-4 minuta udisati to, to je maksimum. Posle toga, verovatno, bili hospitalizovani, ko zna šta bi se dogodilo. Vasić pojma nema i ne može da tvrdi. Ta cisterna nalazi se dole u Nišavi, u tom kanjonu. Mi nemamo informacije od ljudi koji su u kriznom štabu, od njih, oni treba da nam kažu. Baš u Nišavi ili... Ja ne znam da su dalje ta cisterna upala u Nišavu i se nalazi pored korita. Svejedno, taj amonijak je sigurno došao u kontakt s vodom, jer se odatle stvorio taj aerosolski dim. I to je ta priča, to je sve što znamo. Dakle, mi još nemamo pune informacije ni o broju žrtava, ni o tome šta će dalje da se dešava, da li treba piti vodu, da li ne treba piti vodu. Juče je Pirot bio apsolutno prazan, ljudi su preplašeni i naravno to je ta situacija. A nije Vasić taj ko će nas da izveštava, on se ne bavi, nije rukovodilac kriznog štaba, to isto važi i za Vesića, za to postoje ljudi ako postoje. Ja sam siguran da u ovoj zemlji još postoje ljudi. Mi treba da dobijem informaciju od ljudi koji su stručni za ovakve situacije. A ko je taj? Prošle godine je bio požar na Staroj planini. Gasili smo ga zajedno sa ljudima, sa vatrogascima i ljudima iz kriznog štaba. Pokojni, ja se ne sjećam kako se gospodin zove, jedan divan čovjek. Mi smo zajedno gasili požar tamo i kad vidite kako su sad u stanju, kad je u pitanju i oprema vatrogasca koji treba gase planinske požare, vidite da to jako loše stoji. Pa smo onda čekali onog Iljušina da dođe iz Rusije, jedva smo ga namolili, pa se onda pala kiša pa je spaslo. Dakle, ja ne znam da li smo mi uopšte sposobni da sprečamo ovakve krizne situacije. Mi, što se Pirota tiče, u ovom trenutku nemamo još sve informacije. Pa dakle, mi zapravo i nemamo ništa više od onoga što smo imali u nedelju uveče, ništa više konkretno, sem što znamo da je 20 tona azota. Ali imamo zato Vasića i Vesića. Dva eksperta koji će dva danima sada nam objašnjavaju da je sve u redu. A nemamo pojma da li je sve u redu. Ajte da neko ko je stručan kaže šta se dešava i šta mi dalje treba da radimo. Je krizna situacija, tako i treba da se ponašamo. Hvala vam što ste bili gosti. Samo da kažem, ako ne bude bila odgovornosti za ovaj incident, ako bude bila osuđena pruga kao nekad krivina u romanu sudija, neće biti poverenja i ovo će i dalje dešavati. Jasno. Hvala vam što ste bili gosti televizije N1. Ostanite uz Novi dan. Vraćamo se brzo.